Nalazim se na prelepo mesto, kao što možete vidjeti iz mene, 50 km udaljeno od Podgorice. Nalazimo se bukvalno na samoj plaži Buljarice. U još divnijoj kući, još divnije gošće. Današnja gošća emisije Sasvim drugačije je izvršni šef kuhinje hotela Hilton, to je restorana hotela Hilton, Slađa Šoć, i danas kuva sa nama, a vidjet ćete šta, to su neki lagani, onako da kažemo, specijaliteti koji onako mogu da se jedu leti i da ih brzo ispremite, a da su onako ukusni kao što Slađa ume da spremi, pa idemo polako, ona sve će čeka tamo sa spremljenom trpezom. Ajmo. Draga Slađo, hvala ti puno što si opet gost naše emisije, što si nam dočekala, ako vidim sve je spremno kao što ti voliš, onako ti si ono sjajan organizator i primila si nas onako kao goste u tvoju porodičnu kuću ovde u Buljaricama. Jeste, dobrodošli, ja ću danas da pripremam za vas riblju čorbu, rižoto sa gamborima, tikvicama i šafranom i brancin sa povrćem u pergament papiru. Wow. Biće sve to interesantno. Sve je u skladu sa ovim morem koje smo videli, jel tako? Jeste, jeste. Divno, divno. Dobro, reci mi, molim te ovako da pomenemo, ti radiš kao kuvar već 16 godina. Jeste. I da kažemo da se uopšte nisi umorila za svih ovih 16 godina, koliko god sati rada imala na poslu, nekad je to 8, nekad je to 12, nekad je to 14, ti voliš da radiš ovaj posao i u tome tajna, mislim, ono, voleti taj posao koji radiš da bi ga radila ovako kao što ga ti radiš. Pa jeste, istina je, 16 godina sam u ovom poslu, profesionalno, i plus 4 godine škole. U međuvremenu sam i završila fakultet i sve to, ali prosto je to istina. Treba da volite posao koji radite, da prosto bi mogli da se posvetite i ostanete toliko vremenski na poslu, tako da prosto je to tako. Čekaj, ali ti nisi samo, da kažemo, šef kuhinje hotela Hilton, ti si i mama, ti radiš i za televizije, ti, ne znam, kako uspevaš, mislim, ono, ajde 24 sata, 48 sata bi ti bio mali dan, mislim, kratak, ono, otprilike, kako uspevaš to sve? Jeste, samo je bitna dobra organizacija, kao i u poslu, tako i u porodici, i na svakom polju, bitna je dobra organizacija. Ja se jako dobro organizovala uz pomoć svog supruga, koji mi je desna ruka. Također, veliki pozdrav za njega. Jeste. Također i uz veliku pomoć moje sestre rođene, Lidije, uz majku, tatu i cijelu familiju. Znači, kad je porodica složena, sve moguće, jel tako? Naravno. To je recept, znači da sve bude ovako kao što je kod Slađe. Reci, molim te, ti, da kažemo, voliš da putuješ i to ti je neki izduvni ventil koji ti daje snagu da izdržiš možda neke posle naporne periode koje dolaze. Jeste, pa ja gledam svaki neki svoj slobodan trenutak, odnosno obično to bude period zima, negdje januar, kad kod nas je manje ono posla, da kažem, tad mogu da uzmem i odmor, i avgust mjesec, isto kad je u Podgorici malo slabije posla, onda i tad ugrabim isto da odmorim se. Uglavnom to budu neke dalje destinacije. I tako, ljeti budemo ovdje na more i... A da kažemo da ti kad god odeš na ta putovanja, ti ne putuješ samo ono da bi se odmorila. Ti i tamo gledaš dok radiš neki, nešto što bi mogla da iskoristiš u svojim receptima. Tako da praktično osvežeš svako jelo sa nekom idejom tamo negde iz daleka, ili tako? Da, uglavnom tako i bude. Kad boravim u nekom od hotela gdje sam smještena, sad u poslednje putovanje kad sam bila, znači bukvalno uđem u kuhinju i zajedno sa njima kuvam, razmjenjujem iskustva. I kuvaš tamo? Na odmoru, ženo? Zar je moguće? Prosto razmjenjujem iskustva, ali to je uvijek prisutno kod mene. Ja non stop kuvam, ako ne kuvam na poslu, kuvam kući, kuvam na drugom nekom poslu, ali svakako to, okružena sam s hranom i obožavam da kuvam za prijatelje, za sebe najmanje volim da kuvam, iskreno. Vidi se, mislim, da kažem, manekinski tip, u svakom slučaju, ona je danas slobodna, mislim, evo, pogledajte, tako da ćete vidjeti kako je prolazi Slađin slobodan dan. Slađo,
Znači, spremamo morske specijalitete, da kažem, je tako, to ćemo, ti si već se ovako... Pa donekad sam nešto ja pripremila, da ne bismo puno dužili. Prvo ćemo riblju čorbu da spremamo, tu mi je potreban crni luk, šargarepa, celer, crvena paprika, riba, nju sam već skuvala i od te ribe sam dobila fond. Riba je? Orada. Dobro. Možete bilo koju drugu ribu, ja sam nekako se odlučila za tu bilu morsku ribu, da to tako bude, prikladno i mjestu gdje smo. Zatim, potrebno mi je vrlo malo brašna, paradajz sos i ovaj fond gdje se kuvala ta riba sa povrćem, tako da začini i to je riblja čorba. Ja sam vidjela da si ti u dvorištu sad brala ruzmarin, jel tako? Jeste, obično, tu imam i ruzmarin i mentu i bosiljak i sve te začine i tako koristim. Koliko je važno imati te začine u ishrani, koliko su zdravi, koliko ih često koristiš? Pa, uglavnom, dosta ih koristim i bitno je da se dobro oni uklope. Ne ide svaki začin baš u svako jelo, tačno se zna gdje koja namirnica može da prihvati koji ukus začina, tako da je to jako bitno da poznajete dobro i začine, također i namirnice, da možete si igrati. Evo sad si pomenula ruzmarin, šta recimo, u šta se slaže ruzmarin? Pa ruzmarin uglavnom ide dobro uz ribu, uz morske neke tako specijalitete, može da ide lijepo i uz krompir i uz neko povrće, tako uglavnom može. Može da ide i uz meso, ja ga stavljam isto kad spremam jagnjetinu sa mlijekom pečenu, tako da ruzmarin izvlači tu jačinu iz mesa, tako da može i tako da se kombinuje. A recimo nana? Pa nana dobro ide i za koktele, a može da se koristi za dresinge, za neke sosove hladne. Također koristi se, najbolje da se koristi za hladne dresinge ili te neke salate, zato što najmanje se izgubi taj ukus i miris te predivne nane. Da, super. Ajmo sad da ne gubimo vreme, pošto imaš dosta da nam kuvaš. Da vidimo, znači počinjemo sa ribljom čorbom, na tako? Dobro. Ja ću da usitnim crni luk, to nisam pripremila. Hoću li da plačem, da se pomerim na sigurno udaljenje? E, molim te, trik, kako ne plačeš ili plačeš, mislim, ne znam. Ne znam, vjerovatno sam se navikla. Čekaj, ima neka fora da se kao zaustavi disanje? Pa ima i to, ali dobro je crni luk, kad ga oljuštite, da ga držite malo u hladnu vodu, da on izvuče, da voda izvuče tu jačinu. Tako da manje će da... Već ću ovdje pisam dok se ješte crni luk, da ne bi ja plakala, čitam ovu emisiju. E, sad ću da stavim prvo ulje u šerpu, da bih ovo povrće distala. Znači, radi se maslinovom ulju, pretpostavljam, na tako? Da, maslinovo ulje. Crni luk. Ja moram ovdje da... Ovdje imam celer i šargarepu, usitnjenu, baš sitno. Ja ne praktikujem da rendam, možete. Pa da mi nisi rekla, mislila bi da je pirinač ovo belo, mislim, to je celer, stvarno, znači... I volim da ima dosta povrća, riblja čorba. Što je zdravo. Jeste. Ja stavljam i crvenu papriku. Slaži, ja ti se ovdje motam, ali moram prosto tako da bi vidjela šta ti sve radiš i da bi naši gledalci zapamtili neke od ovih recepata kojima mogu tako fino da se počaste tokom leta. A vrlo je jednostavno. A nisu teški za stomak, da kažemo. Veoma interesantno kad radim sa ribom, najviše volim jednostavne stvari, to je preliv za ribu, limunov sok, maslinovo ulje i so. Može i pešun ili tako neki svježi začin, ali onda se najbolje osjeti ukus svježe ribe. A generalno u životu jesu najlepše jednostavne stvari. Da.
Povrće. Zašto crvena paprika, reci mi, ima ona malo slatkasta? Pa jeste, ali ona i pusti svoju boju i onda čorba dobije onako baš lijepu boju crvenkastu, ne samo od paradajz sosa, jer bi bila previše kisjela, nego nekako lijepo i od paprike dobije. Koliko koristiš ljuto, recimo, u ishrani, kad je evo, recimo, riblja čorba u pitanju? Pa iskreno, ja u riblju čorbu ne stavljam da bude ljuta, može limun da bude malo kisjela, ali ljuto volim. Ali kad spremam s druge, ovaj... Aha, znači što zavidi... Da, postoje da, ljudi koji zavid... mi prije. I ovo već tako lepo miriše. Zašto si morala, reci mi, da skuvaš ribu pre nego što ćeš da staviš u čorbu? Dobila sam fond. Dobila sam fond i riba koja je već sad gotova, nju ću na kraj da stavim kad bude čorba skroz gotova, samo na kraj ne treba da kuva. Da, ono gotovo, već završi. A dobila sam fond. Znači to možemo da uradimo praktično dan ranije, da stavimo da. U frižider i onda recimo ako nam dolaze gosti, samo da uradimo ovo što si ti sad uradila i... Jest, samo povrće. Sjajno. Ti radiš još što šta, gde još radiš, šta je to što radiš, znači za decu pravila neki meni, jel tako? Skoro sam bila angažovana od strane firme Beko. Beko je sponsor fudbalskog kluba Barcelona i njihovi nutricionisti iz Španije napravili su meni kao zdravi. Naravno, taj meni koriste i fudbaleri kada su na pripremama i tim se hrane. Dobro. To je isto rađeno za djecu zbog zdrave ishrane, načina zdrave ishrane i taj program smo mi plasirali ovdje u Podgorici. Ja sam spremala po toj recepturi za djecu, da vide djeca da, i roditelji naravno, da može da se jede i slatko i ukusno, a pritom da bude zdravo. Sjajno, recimo šta može da bude, šta si od hrane spremala? Mogu da budu tortilje, može da bude razni neki snekovi, ručkovi, također mogu da budu i slatkiši na bazi sve zdravih proizvoda, recimo kolačiće sam spremala od rižinog brašna, ulja od kokosa, med, znači bez šećera su... I opet je slatko i ukusno. Opet je slatko i jako su pozitivni komentari bili od strane djece. To moramo da uradimo posebnu emisiju za to, to mi duguješ. E sad kad se povrće distalo, kad je omekšalo, ja ću da dodam brašno da pokupi ovu masnoću. A inače, gustina ove čorbe je upravo od povrća, od dosta povrća i ribe, a ovo brašno tako daje jednu glatku strukturu. To je obično brašno? Jeste, obično brašno. I sada ću da nalijem sa ovim fondom ribljim, znači gdje sam kuvala ribu i zajedno sa povrćem. Ovaj fond nisam začinila, to ću na kraj da odradim. Inače se na kraju stavlja začin. Da. Šta, molim te, reci mi ove se zablude što da je vegeta ili nisu zablude. Evo ti nas razuveri ili nam reci da smo mi bili u zabludi. Šta je sa vegetom? Da li je stavljaš? Da li je po tebi nužno da se stavlja vegeta ili može da se kuva bez vegete ili ako se kuva bez vegete da jelo zaista nije tako ukusno? Misliš, šta ti misliš? Pa ne mora da znači, vi vegetu možete i sami da napravite, tako da domaću od povrća i so koja ide određena količina, suši se povrće i taj jedan proces to možemo nekom drugom prilikom, ali svakako može domaća da se napravi i uopšte nije problem da se i ono stavlja u razna jela. E, pa kad je na takav način pripremljeno. Sad mi lakše. Odlično. Mislila sam su zabludi. Super. Ja ću sad da dodam paradajz sos.
Ni malo nije lako, sad ću vam reći, iako smo na moru, iako duva vetrić, iako je promaja svuda, prvi šporet je stvarno vruće. I mogu da zamislim samo kako ti je kada krenu ove podgoričke vrućine, a radiš u Podgorici. Znači, stvarno je ljubav ogromna. Jeste, ali pritom ja sam i navikla da radim pod visokim temperaturama, u kuhinji je uvijek toplo. Pod pritiskom si navikla. Pod pritiskom, naravno. To nije lako raditi pod pritiskom, pogotovo kad ste na jedno jako odgovorno mjesto i kad se od vas mnogo očekuje i kad imate jedan broj ljudi s kojima vi upravljate. Jasno. Neću da ti smetam, evo ja da te sad pustim sad. Bili luk da usitnim. Znači, beli luk ide. Najviše oduzima za pripremu ove čorbe ta priprema, da kažem. To sjeckanje. Ja bih strpala sve onako u onim komadima. Pa šta mi Bog daje? I onda onako kroz sednicu fino onako izgnječiš sve i... Mada sad mnogi koriste i ove sjeckalice, razne pomoćne aparate, tako da... Ti ne voliš to, jel' tako? Pa ja sam jednostavno navikla na nožem da radim i to je... Gdje ne moram, uglavnom koristim nož, a kad je pasiranje u pitanju, koristim naravno pasir mašinu i tako te blender. Znači, težim putem vidimo ovo sve isečeno bilo ručno. Usitnit ću i peršunov list. Njega ću staviti na kraj. Možete opnuti. Zdravo je. Inače, neutrališe dah, tako da... Tako znači, sjeći. Kad jedem luk, mogu poslije da uzem peršun i... Neću smrdim ono. Za luk to je već... Za luk nisam sigurna. Za luk nisam sigurna. Slađe, šta je beše hasap? Pa, mi koristimo u hotelu. Jako je bitno da način na koji roba u hotelu stiže, na koji se skladišti, prima i skladišti, takođe i kako se hrana priprema i kako se izdaje, kako sve to dolazi do gosta. Znači, i kako stoji, znači ako je na otvorenom. Jeste, to su razni sudari temperatura i jako je bitno da se sve to ispoštuje. Mi zapravo koristimo HACCP u hotelu i kontrolišemo temperaturu, znači radimo zapise kad roba stiže na prijemno, kako se skladišti, na kojim temperaturama, ako je duboko zamrzavanje, mora da se uvijek evidentira u smjeni kad kuvar dođe, obiđe, pogleda, isto tako i temperature koje su u plusu. Također isto kao kad jelo neko spremimo, na koji način ga ohladimo i stavimo ga u frižider ili u pretkomoru. To radite vi. Da. Također HACCP obuhvata i higijenu u kuhinji, određene hemije koje se koriste za čišćenje i održavanje higijene u kuhinji, jer to sve mora da bude... Moraju da bude baš na nivou. Sad da kažemo, to radite vi u vašem hotelu, to se znam. U hotelu rade i hoteli, veći hoteli, sad su počeli i manji restorani, tako da... Čekaj, da te pitam za one koji ne rade. Znači, mi znamo dobro da sve može da izgleda mnogo fino, ono spolja gladac, unutra jadac. I da se vrlo često dešava da po kuhinjama imamo i bube švabe i miševe, i da su jela stajala ne znam koliko dugo na otvorenom, i da je higijena katastrofa, oni se fino onako serviraju kad ti vidiš, međutim, iza kulisa je potpuno druga priča. I ti si dobro upućena. To kad ste pomenuli buba švabe i razne insekte, mi imamo ugovor sa firmom koja održava način na koji održava higijenu i s te strane za te insekte. Tako da
I tu se vodi evidencija i prolazimo razne kontrole, tako da definitivno u objektu u kojem radim to prosto ne može da se desi. Kako da znamo, znači kada sednemo negdje poručujemo hranu, da li postoji neki način da možemo da ispitamo da li stvar da je kuhinja okej? Pa ili prosto, gatamo praktično? Pa ne znam, ko je u tom poslu prosto može neke stvari da uvidi. Kako uvidiš? Recimo sedneš negdje, ili ima nešto što ti onako... Pa to su neke sitnice, kad uđete od samog poda, kad bacite pogled, kad pogledate za stolom i jesca i taj inventar ispred vas koji je, gotovo ne morate da ulazite u prostoriju gdje se kuva i priprema hrana, ali zapravo tamo je već nešto drugačije. Inače pripremljena hrana, da li je kvarna ili nije, to može manje više svako da utvrdi. Ali ovako, znači higijena, znači bukvalno, znači dovoljno nekada pogledamo pod, jel? Pa i ne kažem samo generalno u pod, ali za nas ali, lajke, da. Za gotovo da pogledate u kuhinju, onda bi vam sve bilo jasno. Banemo, smemo da banemo. Znači, uzmemo foru iz pakline kuhinje i samo banemo u neku kuhinju i onda vidimo otprilike da li ima sve. Pa mislim da u profesionalnim kuhinjama tek tako ne može da se bane, bar ne kod mene. Prosto treba da imate sanitarnu neku knjižicu koja daje zasigurno da ste zdravstveno ispravna osoba, tako da... I to mi recimo, ovim to odlično što si to spomenula, znači čuo sam razne primere da su ošte ne vaši higijena, znači kad su u pitanju i ruke, nokti i ostalo, da devojke rade sa namazanim noktima, to nikako ne smije, jel tako? Nikako to ne smije, prosto kosa u profesionalnim kuhinjama je nešto drugo, a drugačije je nešto kad radite kući, još nikog nisam primitila kući da stavlja kapu, ima ramu i da radi u nekoj profesionalnoj uniformi. Profesionalno nešto zapravo stvarno je drugačije. Ja kad sam tamo na poslu i kolege moje, cijeli kolektiv, zapravo imaju uniformu. To je kapa, kecelja, nokti skroz su izičeni. A volao bi sigurno da imaš nekak drugi. Bez nakita. Bluza, papuče, pantalone, kecelja i sve to što prati. To prosto mora da bude tako. Moramo da spomenemo ove stvari, prosto ne pridržavaju se mnogi i kad uđete u neke restorane možete da vidite devojke koje spremaju hranu i koje imaju nokte i pitanje uopšte da li je urađen taj sanitarni pregled i sve ostalo. Da, to se radi dva puta godišnje na 6 mjeseci, svakako to mora da se radi. Zapravo zbog... I to može da nam bude neki reper da ne bi trebali tu da kupujemo kad pogledamo ruke ono ko nam... pravi hranu. Da je to dovoljno i to je jedan način higijene u kuhinji. Super. Reci mi sad, voda ti krčka, zašto? Stavila sam da bih šargrepu stavila se kuva za ribu. A riba je? Riba je brancin sa povrćem u pergament papiru. E sad mi ti objasni pergament papir, molim te. To je ovaj masni papir. Dobro. Ovaj masni papir. Da, čula sam za njega, ne znam da se zove tako. Jeste, masni papir, obično ga koristimo kad pečemo neke kolače ili tako nešto, pa da nam se prosto ne zalijepi za pleh i ovo je dobar način da... Da se potpori unutra, da se fino ispeče riba ili zašto se koristi za ribu? Ovo za ribu ću da upakujem, prosto ću da upakujem i onda će to povrće i riba zajedno da se ti mirisi ujedine i bit će odlično. Odnosim uopšte. Ali ja ću prvo da završim čorbu, jer smo mi već pri kraju. Samo ću doliti malo fonda još. Sada ću dodati i pešu, usitnjeni, biber. Ja najviše volim ovako ovaj biber koji se jeste, koji se direktno dodaje i intenzivniji. Dodat ću so. Svako po svojoj želji može da ukus dotera.
bolje da je neslana nego da je preslana i sad odajemo, jeste. Znači konačno, znači ono final touch, što bi rekao knez. Jeste. Ovo, da odajemo mesa od ribe. Jeste, koje je već skuvano. I čorba nam je gotova. Voila, ekstra. Koji je sledeći potez, Lađo? Sada ću da isfiliram ribu. Što znači isfilirati? Pa odvojiti od kosti. A, dobro. Pošto mrzim kosti, uvijek sam mrzela ribu da jedem kad sam bila mala zbog kostiju, mislim ono. To svako. A vidite kako je to jako jednostavno. Znači ti nas sad učiš kako da praktično jedemo ribu bez kostiju? Da je isfilirate i onda da je pripremate, da je pržite. I onda se te kosti isprže onako da se ne osjećaju? Ne, mi ćemo kosti skroz da izvučemo iz mesa. O, ajde vidi, molim te. Gde da je nož oštar. Vrlo edukativna emisija, znači. A vidim da ti je nož oštar, bolje ti se niko ne zamira. Ovo su fileti baš fenomenalno, stvarno. Ovo je zdrava riba, je li tako? Jeste, bila isto morska riba. Uh-huh. Evo, to su. Gde nabavljaš ribe, recimo? Kada je, recimo, tvoja kuhinja u pitanju kući na... Recimo, u barskoj pijaci ili aha. Tako, to je, obično donose ribu. Da, to je ono sveža domaću. Riba, znači. Jeste, uh-huh. Jeste. Ali svakako ne bježim iz ovih ribarnica da kupim. U svakom slučaju, kako možemo da znamo, molim te reci nam to, kako možemo da znamo da je riba okej? Okay? Da li to postoji nešto... Oči, oči, je li bistrina tako? Oči, jeste. Dobro, krljište, je li tako? Jeste. Škrgje. Jeste, treba da budu onako crvene. Šta ako su lepljive, je li to može da znači da je već onako prolazi roka, da mogu da se koriste ili... Da, ali kako je bitno da znate da je svježa riba, to je i na dodir. Dobro. Znači kada prstom onako je pritisnete, prst će da sklizne. A neće da se ulubi. Da. Aha, i to. Isto oči da budu ovako bistre i škrge da budu crvene. Dobro, super. Sad ću ja da operem. Sada ću staviti tiganj da se ugrije. I sipala sam ulje. I jako je bitno i posuđe, je li tako? Naravno. Koje posuđe koristiš, recimo? VMF. Ali sad sve zavisi. To nije reklama, nego prije, prosto te pitam zbog... Ali, apsolutno nije bitna reklama, bitna je ta debljina dna, recimo šerpe, da bi izabrali neku šerpu koja je jako kvalitetna i koja će duže trajati. Dobro je da bude inox i dobro je da ima ovo dno debelo, znači onda neće da zagorijeva. Ja ću da ribu posolim. Ja ću da se sklonim, da ti ne smetam. Stavit ću i biber. I kad se ulje zagrije, stavljamo filete brancina da se prže. A već sam vodu stavila da proključa. I dodat ću šargarepu koju sam izrendala. Da se kuva. Ono treba bukvalno da samo baci ključ, odnosno da se blanšira, da malo omekša.
Znači, blanširanje, da kažemo, prvo pričulu vodu, a ovaj staviti, znači, na povrće, kratko. Na kratko. Jeste. Dobro. Mnogo smo naučili do sada od slanja. To su naše kuvarske terminologije. Da, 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 ali su korisni za nas obične smrtnike. Posebno za mame sa decom koje hoće onako da kuvaju zdravo. Blanširanjem se zadržava ono, sve što je hranjivo i minerali, ili tako. Posebno kad malo poslovimo, koliko sam čula, ili tako, onako vruću vodu i onda ta soba da zadrži, ili tako. Jeste. Zadržava i boju, tako i... sve hranjive sastojke. E sad ću staviti da se prži. Molim te, reci mi koliko puta si se ispržila i na ovako vruću, na ribu koju si stavila, pa prsne ili na lignje ili na ove morske plodove pune vode. Naravno, kao... Dešava to često. Dešava se, ne toliko često, ali neka se prosto desi i zbog nekog glupe stvari, na glupu stvar se ispečem, ali dešava se kao i svima, tako i meni. Ali dosta sam otporna na tu toplotu, da kažem, tako da ovaj dio mojih prsti bukvalno mogu ovako da prevrnem i vruće namirnice da stavim, da držim. To je vremeno. Znači, nevenovu kremu uzem svaki slučaj ono u torbi, nevenovu. To prosto tako vremenom se navikne, vjerovatno. Da. Miriše prelepo. Uh-huh. Ovu ribu možete unaprijed da pripremite. Dobro. Sve ovako da zapakujete. Znači. Jeste, da ne bi dimili kuću i to sve. I kad gosti dođu, samo stavite u rernu da se zapeče. To je isto onako lijepo. Pošto mi svi gledamo da se razni mirisi ne osjećaju u domu, jel tako, kad gosti dolaze, da je sve provjetreno. Da ti kažem nešto iskreno, ja ne bežim od ovih mirisa, ovo su lepi mirisi, dakle da će meni već ići krči stomak, jedno čekam sedem na terase, onako. Iskreno, baš me briga za par kilograma viška. Eto, vidite kako je zadržala boju šargarepa. Znači, identično kao kad smo je nakon blanširanja. Sad sam ja stavila drugi tigan. Ovdje ću tikvice da malo prosotiram. Aha. Vidim da je divnu boju dobila riba sa ove strane. Molim te, reci mi isto naučina, znači riba koliko puta sme da se okrene? Koliko sam čula, samo jednom, jel' tako? Ja prosto samo jednom volim kako da okrenem. Kako znaš da je pržena ta strana kada okrećeš ribu? Da nećeš da je okrećeš? Ja prosto imam taj osjećaj i svi koji rade dugo u kuhinji i ko dosta priprema ima taj osjećaj. Ali što je dobro, isto i za meso i za ribu kada pržite, kad se pojavi okolo bijelo, kad počne da bijeli rubovi mesa ili ribe, onda je to znak da je vrijeme da se okrene na drugu stranu. Rubovi su ali znak. Nama je sad ovo dovoljno. U središnjem dijelu je malo sirovo, jer ćemo mi dodatno još da pečemo, tako da je nama to sasvim rebu, dovoljno. Naravno. A ulje se zagrijalo i... Na zagrijano ulje stavit ću tikvice. Začinit ću so. I dodat ću biber. E, molim te, to me uvijek impresioniralo, kako to u vazduh okrećete. Prosto, ovako spuštite dom. Dok si učila, iskreno. Pa to vam isto kao kad palačinke prevrćete. Nekom, pa da, nije to ništa komplikovano. Nije
to. Idemo i posle ono špakom. To je samo prosto što sam non stop okružena s tim takvim stvarima, tako da i kolegi, svi koji rade, zapravo baš tako s tim, tako ko to rade. Gledala sam neke lajke koje to pokušavaju, možda mi je išlo drugo. Ovo je nekad ono da manje uprljamo kašiku ili... Kikrice su jako, da kažem, ono, što su zdrave, ali što su za leto izuzetna hrana, ove prosto ne goje i ukusne su i može svašta od njih da se napravi, tako yes. Da je to sjajan izbor i za salate. Možda kažeš, eto, rekao ćemo neki predlog, šta možemo sve pravimo tikvica? Da, tikvica bukvalno... Od tikvica baš bukvalno možemo onako i da ih grilujemo i da pravimo musaku i da pravimo raznim sastojcima, da je zapečemo sa parmezanom, sa paradajz sosem, da ih punimo tikvice, znači bukvalno ono, ko što voli. Isto tako da pravimo rižota, pašte. A i rižoto može yes. Tikvice? Mi ćemo danas rižoto koji budem pripremala, dodat ćemo i tikvice. Eto, bravo. A ja ću sad i bijeli luk. Znači sad ide beli luk. Bijeli luk. Prosto bijeli luk je nekako nezaobilazan što se tiče ribe. Jeste. Kad su tikvice sotirane, sad ću isto crvenu papriku da stavim da se sotira, na kratko. Mnogo je ljepše ovako sve odvojeno. Mm-hmm. Isto sam stavila sol i biber. Lepše, boga mi, ali duže. Pa jest. Mi već možemo da počnemo da pripremamo. Ja ću prvo staviti ovako tikvice. Od ribe ću odstraniti kožu. Može, a ne mora, ali ja volim tako da to stavim. Sad imam i svježi ruzmarin. Iz tog dvorišta na obali mora. Bijelo vino. Upodarivo i vino, da. Da li deca mogu da jedu, pošto im je lako kolo ispari tokom pečenja? Da, ovo je samo malo, dobije se ta neka aroma. Uh-huh. Tako da... I vrlo sam malo stavila. I sad mi treba još malo soli i maslinovo ulje. Šta radiš to? S čim mažeš to sad? Sad ovaj papir ću da zalijepim. Kako? Potrebna su mi bjelanca. Mi u kuhinji koristimo umjesto lijepka bjelanca. Ove rubove papira sam premazala. Znači. Sad ću ponovo.
da dobro sve to sastavim. Dobro, kada tako kuvaš, jel uzmeš nekad nešto što ti ostane pa se onda namažeš, ne znam, brat, lice, neku masku staviš da ne baciš neke stvari. Šta je još dobro, ajde nam reci sad, evo leto je, šta može da se koristi kozmetičke svrhe od toga što ovaj se koristi u kuhinju, onako da je dobro, zateže kožu? Pa može dosta toga, zato što... Nešto jednostavno, recimo što imamo u frižeru. Pa imamo krastavac, imamo... Neko ima avokado, pa može da napravi neku maskicu, imamo kakao, imamo cimet, imamo tako tih nešto. Šta kako kakao, cimet? Pa znate, za maske od čokolade, a kakao je glavni sastojak, tako da može da se dobe nešto. Pa pojedin će posle neko je. Ti što ćeš ljubitelje čokolade, kao nema me više. Ili recimo peeling od nekog kukuruznog bilog brašna ili tako nešto za tijelo, može. Odlično. Dosta tako nekih stvari koje je kreativan. Sjajno. Jogurt i bilance, je li može to neka kombinacija? I da, može za bilance, inače. Zateže bilance? Zateže, da. Sad smo sve pripremili. Bravo, slađa, svako ti htjela si kako si brza. Ja ću da stavim ovu ribu u pleh. Tako da vi ovako možete da napravite unaprijed i stavite u frižider kad gosti dolaze. To je nekih 10-15 minuta još dodatno u rernu i odlično bude. Sjajno. To sad sve stavite u rernu. Evo. Evo idemo treće jelo, rižoto. Rižoto sa gamburima, tikvicama i šafranom. Za to sve mi je potrebno crni luk, bijeli luk, maslinovo ulje, tikvice, riža, parmezan, šafran i gambur i fond. Pa boga mi bogato jelo. Pa jeste. Crni luk ću usitniti. Treba 20 minuta dok se rižoto napravi. To je opet brzo. Jeste. E sad ću sipati maslinovo ulje. Crni luk. Samo treba voditi računa da on ne promijeni boju. Da ne zagori. Znači. Jeste, onda bi promijenio i ukus. Samo da pusti onaj svoj miris. A sad ću dodati i bijeli luk, isto usitnjeni. Kad je luk omekšao, dodajem rižu. Uglavnom koristim arborio rižu. Zašto? Zbog tog oblika zrna. Aha. Znači ima dosta vrsta riže. Čite, život su nas učili da ne smije da se meša riža, jer će da zagori. Je to isto zabluda? Kako? Pa znači ako mešamo pirinač, on će da zagori. Pa sve zavisi na koji način se priprema. Aha. Sad riža mora da se ugrije i moram da je miješam. Kad se dobro ugrije, onda dodajem bijelo vino. Aha. I onda pustim da alkohol ispari. I dodajem šafran. Šafran je jedan od najskupijih začina. Predivne arome i boje. Ugoj sam iz vina. Boje. Jako intenzivan. Čak može da bude i otrovan ako se koristi u neke količine. Veće. Slađu, mi ćemo se živi vratiti kući. Sad ću tako pustiti da riža kuva, da se dinsta. Dok ispari malo bijelo. Morat ću kaj?
E šta radiš sad? Kad je alkohol ispario, dodajem riblji fond. To je onaj fond koji sam rekla da sam već skuvala onu ribu za povrće, za dobro, riblju čorbu. I sad ću doliti. Pustit ću da sve to kuva, da riža bude gotova nekih 50%, a zatim dodajem ostale namirnice. To su tikvice. Znači, dodeš tikvice i... A gambore za kraj, pred kraj. A gambori su isto ono kao final touch. Znači. Jeste, da ne budu... Čekaj, šta se, nije mi jasna funkcija kačkavalja ili trapiste, što Gambović... Parmezan sir, njega koristi, njega je puter i maslinovo ulje za kraj. I to miješam na hladno. To je za punoću ukusa i sjaj. Boga mi, dobro ćemo mi da ručkamo danas. Evo ja malo promešam ovaj rižoto da ne zabori. Šta ćemo sad, tikvice, jel? Sad je pravo vrijeme da dodamo tikvice. Mm-hmm. Ja sam ih isjekla ovako na kockice. Ovaj zeleni dio. Središnji sam... Smeš da jedu ovako sirove? Smem da jedem? Pa ja ipak volim da se termički obrade. Aha, dobro. A nema ono salata tipa sa svežim tikvicama? I pa ima. Ima onako, znači, da može, se one izrendaju, pa se posole, puste onu svoju tečnost i s nekim dobrim dresom. Znači, čudnu kombinaciju povrća koristiš, pravo da ti kažem, nisam ovo vidjela da sadim i sviđa mi se. Interesantno. Tek ću da kažem kad bom probala. A gambore, ovdje ima, koje sam već unaprijed očistila. Ua, za tim sam tek luda, mislim, ne znam, ko ne voli morske plodove, taj mislim da nešto nije s njim u redu. Pa ne vole svi. Zafrkavaš, ja ne mogu da shvatim, to mi je stvarno. A gambore ćemo minut pred kraj pripreme rižota staviti. Oni znači odmah su gotovi, jel? To... Pa jeste, jer one što se duže kuvaju budu onako malo gumenasti. Aha. A ja bih da zadržimo. A gdje kupaš gambore, recimo? Pa gambore isto ovako kod... u ribarnice i tako. Doduše, rijetko kad mogu svježi gambor da nabavim, ali uzimam smrznuti pa onda... A reci mi za školjke, molim te, znači imam ono uzgoj školjki, možeš da vidiš po boki i tako dalje. Šta misliš o tome? Ja sam čula da školjke skupljaju najveću količinu onako prljavštine sa površine mora. I one jesu ukusne kad se spremaju, posebno sa kuvanim krompirom i tako dalje, ali... Ajde tvoje stručno mišljenje, koliko su zdrave i koliko je u stvari kod nas? Pa zavisno koje su školjke, ja u stvari volim školjke i najviše volim da ih nekako pripremam na buzari, tako su nekako najviše osjetim taj... Što znači buzari? Ajde da te... Pa tišto, to je najjednostavniji način neki pripreme, to je crni i bijeli luk, mm-hmm, paradajz na kockice, u dinstan, dodaje se bijelo vino, bijeli luk, peršun, to su najjednostavniji neke stvari i bukvalno se one stave... Jeste, ali bitno da se one dobro očiste s polja, da nemaju onih kamenčića, jer znači, posle se to... Znači, a ti stavljaš sa njihovom... U cijelo, da. I onda one puste onu sok koju držu one se sebe, otvore, jest, i one se otvore, ali jako je bitno da se one dobro očiste, da se ukoliko ima onih kamenčića i svega toga sredi, da baš u toj buzari ne bi bilo kamenčića i ne bi bilo lijepo. Pretpostavljam se stavlja i peršun, jel tako, i začinine? Jeste i peršun, i može i malo limonovog soka i svježih svakako peršuna. Nikad neću zaboraviti letovanje na Hvaru kad sam bila mala, kad smo tako svi skupljali, brali, o sve kako se to kaže, brali školjke i onda u tom nekom velikom loncu tako kuvali, kao što ti kažeš, onda smo močili hleb u to i onda smo jeli onako, i to je tako bilo i dobro. I predivno bude, tako da volim. Posledno na ostrovima, tamo je mnogo čistije more, tako da... Jeste, a svakako možete od školjki da pravite i rižota i razne pašte i da se gratiniraju, ima dosta jela od školjki. Sad ide ono što ja najviše volim. Da, gambori na minut pred kraj. Nek si još malo i oni ukuvaju zajedno sa... Mogu ja da mešam? Može. A ja ću taman da... Izrendam parmezan. Njega ću staviti na kraj. Sori, ti parmezanom na vruće jelo, ili tako, ono kao naravno parmezan stavljaš kad je ovo vruće? Kad je to gotovo, jeste na vruće, ali pomjerim... Ali se skloni da se ne kuva, naravno. Jeste. Sad to još možda minut, dva. Thank you.
baš neobičan rižoto, ovo je prvi put da vidim, baš mi se sviđa što si mi ovo pokazala. Mada smo uglavnom navikli na crni rižoto sa gamburima, sa hobotnicima i tako. Da, ali ja sam prosto htjela nešto da je, onako da, malo. Da je pristupačno, mislim, ono, skuvati ovakvo jelo, znači ne iziskuje mnogo novca, a ovaj delo jako ukusno što ćemo uskoro da se uverimo, tako. Jer nam je jako bitno, znači da možemo i da uštedimo, da se hranimo zdravo i da... Jeste. Bolje kupimo neku garderobu nego sve da trpamo u hranu, mislim. A ja sam sad dodala i pešun. Treba ja još da mešam ili kako? Još malo, to čisto da ne bi. Dobro. Dodajem biber. I dodat ću malo bilog luka. Evo, pravo si, baš se brzo brzo postaju smekšaju. Mada za ovaj rižoto mogu i gambori prvo da se izdinstaju sve. Aha, i onda se malo sklone, samo, a onda se nastavi jest. Dobro. Ali ipak da se 20 minuta ne kuvaju jer nema potrebe za tim. Jer riži treba nekih 17 do 20 tako, minuta da bi bilo na taj način pripremljena. Rižoto je gotov. Bravo. E sad za kraj dodajem puter. Mm-hmm. Maslinovo ulje. Ovo je ekstra virgin. I rendani parmezan. Sad sve to ovako miješam na hladno. Znači, ovo smo sve miješali da se povežu sastojci. Neverovatno. Kako znati da je pravo maslinovo ulje? Jel imaš neki... Pa miris i ukus. Miris i ukus. To ono, mora da kažeš, ima jačinu. Ima jačinu svoju. Aha. Jeste. Rižoto je sad gotov. Riba nam je također gotova. Mm. Da, ono to vrelo, rukama, vadi. Riba nam je ovdje. Možemo da se poslužimo. Dobro, sad je možemo da vidimo sad kako izgleda riba. Da. Znaš ti kako je to čvrsto, ono, balanca je stvarno. Upakovana. Čudo čine. Naravno, možete povrće da stavljate koje vi volite, tako da ja sam ovaj softano, povrće stavila. I softano, divno. Jeste, sočno. Sjajno. Sočno i divno miriše. Prelepo. Divne. Mi ćemo sada prvo da se poslužimo sa ribljom čorbom. Sjajno. Limun, ako volite. Naravno. A što reći, more ispred nas, sedimo na prelepoj terasi s jednom prelepom damom koja nas je ovako divno ugostila. Slađe, hvala ti puno na ovome, mi ćemo sad da probamo ove tvoje specijalitete. Ne sumnjam da će da budu vrhunski. Ja ne mogu da čekam, miris me mami, tako da ću da krenem. Uživajte. U probu. Ljudi, ovo je brutalno dobro. Meni baš ovo vruće, ne prija da držim u ruci kao što slađe može. Znači, posle riblje čorbe nastavljamo da jedemo rižoto i ovu divnu ribu koja je pečena sa povrćem, a
Slađina ćerka Reina se kupa negde tu u moru, sad ćemo da je uhvatimo ovaj kamerom ukoliko uspemo, a u svakom slučaju nakon ovaj, ovog divnog ručka idemo da se bućnemo. Šta ćete lepši dan nego što je ovaj? Nekad kažem se zaista volim svoj posao kao što Slađa kaže, zaista. Šta radi mama? Reina jako voli sladoled i inače kad je damo sladoled onda će sve da priča. Mi voli sladoled. Koji je rumenka? Ja sam videla... Da. Znaš gde ja volim? A šta se voliš najviše? Koji? A tamo ti sladoled. Pa šta ćemo, ćemo da kupujemo sladoled? Ajde, ja te čekam da kupiš sladoled. Ajde da kupimo sladoled. Čekam te da mi kude kupiš sladoled. Pitaj deti. Pa hoću, opet ćeš ti da mi kupiš rumenko. Samo rumenko hoću. Rumenko. Rumenko, zebi me. Rumenko, to se uhodila mi mora. Evo Reina, otišla da mi kupi sladoled. Ja sam na prelepoj plaži u Buljaricama. I imali smo divan tretman, zaista. Osim ručka i prelepog druženja. Prelepom ambijentu, kao što možete vidjeti, nalazimo se na jednoj od najljepših plaža. More je divno, sunce divno i hvala Bogu da smo ovde. Da smo mogli da vam prinesemo barem delić atmosfere. Evo sad, da kažemo, počela je sezona, ali još uvijek nema mnogo gužve, iskoristite i dođite na more. A sladoled da nema, tako da ne znam koliko ću da uzbučim iz Reine. Koliko ću moći da popričam sa njom, pošto je povredila nogicu. Nema sladoleda. Sledeći put ćeš da mi kupiš. Važi. Obećaj mi. Drugi put ćemo da kupimo. Drugi put ćemo i da pravimo sladoled. O, mama pravi sladoled. Bravo. Mama će da dugri. Ajde, ja da ugazim, da vidim kako je duboko more. Da mi pokažeš ti. A ne moraš ti da ulaziš, samo ću ja da uđem. A ti da mi kažeš da, gde je duboko more. Ovako ti zaplila. Evo ti je tamo neki čamac. Neki tamo čamac. Ajmo da vidimo. Idemo da se bućnemo u more. Mislim da smo zaslužili pošto smo se skuvali pored šporeta. Eto, ovo je vlog. Ovo je bila još jedna emisija, sasvim drugačija, sa Slađom i Reinom. Eto, ovo je brod. To je brod. Mi ćemo upravo da odemo do broda. Jeste, idemo do broda da otplivamo malo i da se ohladimo posle ove divne, ovog divnog kuvanja koje nam je Slađa priredila. Doviđenje, prijetno, sledeće jutro ponovo sa vama.